Sine, sad idemo u goste. Vidi mi šta da se uzeo sa stola, nama ćeš bit ko Čepjen. Neću, mama, ništa, neću. Zadnji put kad smo išli, uzoroj s ljudima stol, poču poslije onaj stolnjak sa stola. Neću, mama, evo, ako uzmem jednu mrvu, na mome ko će, znači, ubij. Dobro, idemo. Ajde, Bujrum, Bujrum! Ma nemoj ga tuć, nemoj ga, devi. Bujrum. Kako je, šta ima, kako žena, kako čovjek, kako? Ma nema ništa, evo, šta ima kvatra, gdje je to, to tvoje djetek šta uzme s stola? Ma neće, ništa, ne mogu. A gdje mali, nemoj sram, tu uzmi skoće svoje. Ko da nemaš koće da jedeš. I šta ima kvatra, onaj moj mali jedan koće uči, sve petce ima. Kako taj tvoj uči? Ma uči on, uči kako god da uči, samo nek je on meni živ i zdrav. Mama, a taj tvoj mali ima fin apetit. Imaće on apetit kad dođe kući. Odešmo mi kući, nasjedli smo se dosta. Dobro, hajte vi on ga malog suži i pojede. Nemoj me, mama, nemoj! Ma neće mama puno.